U Domu zdravlja Kanjiža više od 3000 građana Kanjiške opštine do sada je dobilo vakcinu protiv koronavirusa, od kojih je njih 1750 već dobilo i drugu dozu vakcine. U utorak posle podne je na punktu u Domu zdravlja još 250 građana dobilo prvu dozu kineske vakcine Sinopharm. Direktorka Doma zdravlja Karolina Đolaj najavila je da će u roku od nedelju dana vakcinu kod kuće dobiti 50 ležećih i teško pokretnih građana, a da je zataženo 950 doza vakcine koje će moći da dobiju građani koji nisu izvršili prijavu. Dom zdravlja Kanjiža u proteklih mesecima je već oko 1000 stanovnika obezbedio sa nekom vrstom vakcinom. Danas 250 građana će dobiti Sinopharm vakcine posle podne, što znači da već prelazimo onu kvotu što kažemo da jednostavno fizički teško podnosi jedan punkt, ali organizovat ćemo se i obezbedit ćemo. Pored toga dobili smo listu od 50 takvih ljudi koji nažalost ne mogu da dođu na punkt zato što ležeći pacijenti ili teško pokretni, oni kod njih ćemo izaći na teren u roku nedelju dana i tražili smo 950 slobodnih doza, znači takvih pacijenata koji nisu znali da se prijave preko e-uprave ili zbog duge razloga nisu mogli još da prime vakcinu, znači oni će isto imati mogućnost da prime vakcinu Sinopharm kinesku vakcinu. Marina Šamu iz Kanjiže kaže da se za vakcinaciju prijavila pre nedelju i po dana na portal e-uprava i dobila poziv u utorak, pa se odazvala. Njen suprug se također opredelio i već primio obe doze Sinopharm vakcine, dok su joj se roditelji prijavili za Sputnik vakcinu, za koju još uvek čekaju da dobiju poziv. Prijavila sam se za Sinopharm vakcinu. Smatram da primanjem vakcine obezbeđujemo pre svega sobstveno zdravlje i zdravlje svoje porodice i da se na ovaj način želimo da se vratimo normalnim tokovima života, da možemo da putujemo sa svojim porodicama i sve najbolje onako, da se sve protekne u najboljem redu. U Kanjiškoj opštini do sada nijedna od vakcinisanih osoba nije imala ozbiljne neželjene pojave,